Moja jedna komšinica danas, ona je Olga iz Ukrajine. Svaki put kad me vidi, kaže, skini tu bradu. Reku, Olga, dok traje rat u Ukrajini, ja neću se brinem. I njoj suze. Ona je odavno ovde, Kanađanka, nema nigde nikog i tako da. A onda izlazim ovde, dođem do ovog parkića, da, kučećeg. John iz British Guyane kaže, eto, ja sam na ovoj, pazi, ja i ne znam, ovde sam negde imao Ćaleta u Petokraku. Evo, skino je, kaže, i Petokraku, on, kaže, on nije više Rus. I onda jedna druga, Debra, mi kaže da izgledam ko mladi Trocki. E sad ovo troje, četvoro oko nas, ko je sad Trocki? Aleksandra mi je to rekla i sad čujem ovo drugi put. U Torontu ništa novo. A sa Srbima je sve novo. Nova ljubav, nova spremanja, nova svest. I ja mislim da smo jedini da pomerimo ove. Jao, malo sam kao podmazao bicikl danas, sve me ukočilo i onda kao sutra da počnem da ga čeram. I u ponedeljak Aleksandra je kupila tri knjige. Počinje sezonu plaje. Ide na plažu na Sugar Beach i pitala me da li ja mogu da samo nju onako iz daleka. Mislim, kad treba svaki pokret u životu, kažeš, da li ću prekrstiti noge ovako. Ništa više nije prirodno ili uspori. Uspori taj neki nagon. Nagon za nečim. Tako da, ja sam srećan Srbin ovde u Torontu. Ja sam srećan Srbin u Srbiji. Ja sam srećan Srbin u Republici Srpskoj. Jedino što nisam srećan Srbin u Beogradu. Nikako da naprave tu kanalizaciju. Kaže, prvo, cleansing mora da se očisti, da se uradi u kanalizaciji. To vam Trocki iz Toronta kaže. A za sve ostale, mnogo idiotizma, mnogo debelih ljudi, mnogo ono, pa ne znam. Ljudi više nisu u kriteriju, ni za šta. Tako da, ja želim Srbiji i svima vama. Viš, tu moram da vodim računa, jel?
Mnogo ste se pokvarili, mnogo ste, posebno ovdje u Torontu, kaže, navodno, ne znam, ako on je Zdravko Čolić, to govori o toj jednoj generaciji izgubljenoj koja, ne znam ko je Zdravko Čolić. I to bi ga, ne znam, da, ali dobro, eto, ajde, i neka bude i to. Neka bude i to. Da vidimo da li će Mi magazin, Nenad Stanković, da organizuje neku filmsku predstavu, ne znam ko je organizator Zdravka Čolića. Ja sam organizator samog sebe. Uspešan, najuspešniji organizator. Bio sam organizator Ko to tamo peva, jebate, da. I ajde, neka živne malo, ja ne znam da li će biti piknika. Mene su novine iz Toronta zabranile. Kaže, nemoj više da nam šalješ vesti o Srbima. Tako da želim kome sam poželeo ja. Radojci, ja, ona je tiha. Ona samo kad ima nešto da kaže, Dušane, ja te grlim, i ona kaže, Dušane, nikad ti neću reći da te neću grliti. Ja, tako da, vidjet ćemo se tamo negdje da uobacim. Inače, svi drugi su okej. Po celom svetu što znam. Nisam na internetu, nisam na telefonu, ali sam na... Imam redovnu masažu za džabe. Dobijem Suporo piv u 50% ispod cene i cimerka je otišla da je srede nokte i depilaciju posle 4 godine. I ona mene pita kako ti... 3 dana me pita kako neka Kine, ne znam, Koreanka je radila nokte i za njen kriterijum, kaže da sam ja bila ti, kaže, ja bi joj šutnuo nogom. I svi smo okej. Okay. Ja sam imao jedan blitzkrieg sa ovom kako zovem, da, iz Pakistana, sad ne sam spominjao ni imena, ni države, ni boju očiju, ni koliki kurac pičku imaju. Jebote, Bog, mislim, i onda... Da. Da, i to je bilo okej. Okay. Inače, ovdje ništa. Evo, imam Sapporo. Nije više na raspravljeni. Sad je 19 ili 20 dolara 6 komada od pola litra. Iza mene miriše ja mislim da je to neki veštački divlji jorgovan koji ubija od mirisa. Ovo je moj pogled. I ovo je moj pogled isto. Ne moram zoomiram, ne moram čak ni da pričam. Very nice, very nice. Where are you from?
Непал. Но, Непал, но, Непал. Не ебу вообще. Ти Кинези су, или не знаю, та Азия. Ето. Niko nije dobio 70 miliona, što znači ja nisam igrao. Tako da Bojana, nemoj da brineš za pare kad dobijem na lotu, spalit ću ih sve jebote. I sad je prošla ova što stanuje preko puta, što imaju to neku čudnu kuću. Juče trčala, danas trčala, šta je bilo? Prebacili je muža ovde u St. Michael Hospital, a to je ovde jedno 5 minuta peške. Sve je okej, vratili su ga kući. Pa, rekao, kako ti? A kaže, nisam znala da mogu toliko jaka da budem jebote. A to mi je Jasmina iz Sremske Mitrovice rekla, kad se njenom mužu, ko zna šta sve desilo. Pa rekao, kako se desilo, pa kaže, on je imao nešto sa kukom, pa pio neke lekove i onda su mu dali. Ona mene voli, a on me onako, on voli Kinu, napravio lovu miliona jebate u Kini. I dali mu nove lekove, pičku mene. Kaže, pena jebote, Boga, oni ne spavaju u istoj sobi. Kaže, pena, imaju tu ženku kuće, neku koja samo voli sebe. I kaže, ja skočim, a čovjek niti oni, ništa, ne znam. Potpuno su okej. I ona mi kaže, eto, ja bih želeo da sednem tu pored tebe, a ti tako sediš kao da nisi sam. I ona se otvorila, evo te, ajde. Ja to sve pričam zbog živih ljudi, a ovi neki drugi neka putuju. I ta neka magičnost, vidim, ne znam, ti naučnici od Abramovića pa do ti pravih naučnika, nešto razumiram ja, da ima, ako voda pada na gore, ko je to izmislio? I to u Srbima, evo ja, ako prekopam sve živo, što znam i što je moglo da bude, i niko me nije promenio, ni svest. Ništa. Tako da, ima nas, ostavili smo dosta iza nas, a ponajviše sačuvali smo dušu. Jer bez duše, kako da se ja oprostim sa vama?
da ne znam kome kažem. Jel, šta da kažem. A velika većina me celog života su zatrovani bili neči. Tako da, da treba se pitati Skenđo, ko ti jebao dedu kad je bio mlad? Da. Ja pitao mog dedu, kaže, te koji su hteli da me pojebu, ja sam ih sve pobio. Ja to nikog nisam ubio da znam, a znam dosta koji su hteli da ja sam po sebi onako nestanem. Tako da, srećno leto u Torontu. Ovde kažu da je otvoren. Toronto je open. Jebate, posle dve godine, znaš? I... Srbi su prevazišli Boga. Makar u mom slučaju. Dobrota je Bog. Sada... Ne znam koliko ima nesrećnih ljudi ovde u Torontu koji ne znaju da su nesrećni, nikada su srećni. Ali kod nas, Srba u Torontu, Mnogo je propalo. Zato nemamo ništa. Evo, izrastao je Nenad Stanković i to. Nekada je pisao za Danas, sada piše za srpsku politiku. I je, to je što ja znam od svih umetnika. I... Ne... Viš? 800 godina Delavera je nebako. I prođe, reče mi ime, ali... Ima dva kučića ko engleska kraljica i rekao... How old? Pošto jednom kuča je, znaš, kaže muško, žensko, 6 godina, govori... Ja, razumem njen engleski. Rekao, dakle si, kaže, iz Kijeva, pre 2 meseca došla, ovde žive, ovde čerke i sin. Mada ta dva kućeta ja nisam video. Ili nisam obratio pažnju. I onda popričamo. I jebi ga. Kaže, Dušan je lepo ime. A ona na toj duksirici ima oštampano nešto iz... kao ikona neka, pa rekao, dakle to? Wow! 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 Oh, you're real director, movie director. Focus, eh? Potrebak ni na lajanje, ali... I eto šta, mislim.
Da, kaže, Dušan je lepo ime, ona je neka Ajla ili šta reče. Pa je onda čučnula sa kučićima, pa mi priča, onda prođe jedna druga, ona je Francuskinja. Man. A ja se sećam od bombardovanja 99. A i pre toga su me četnici u Delaveru mrzili. Ovi socijalisti u Riveru mrzili. I onda nije u pitanju nego to je jedno saosećanje. Ne može da laže kao ni iskrenost, tako da meni i da hoću mi bude nešto žao. Ne postoji, jel? Možda meni lično, mada je, vidim, ono ima oko 4 banke. Da, mi pokvareni muškarci srpski u Torontu samo gledamo bogate babe. Sve moje devojke postale sada bogate babe. Oh, man.